Haos u studiju, lepi miće gostov u emisiji Narod pita sa Jelenom Golubovića, gledateljka koja se uključila je osula žestoku paljbu po njemu. Ona mu je zamirila ponašanje i oblačenje u zadruzi. Nemam nikakve pohvale. Kad Zola dođe, a i car donese ti garnituru jer leže kao životinje, nisu navikli da sede. Miće isto dolazi u gaćima na uskrsne slave, rekla je gledateljka. To nije istina, gospođe, uvek sam dotaran i obučen. Kako možete tako da pričate, lažete ti kako, rekao je Miće. Miće, gde ti je Burma da se udam za tebe, rekla je gledateljka. Ja da sam ti suprug posla ovog javljenja bih te poslao kod toga za koga želiš da sudaš. Gledate moje gaće, a udati ste, rekao je Miće. Nogice su ti kao frulice, rekla je gledateljka. Okej, da kaže šta sam loše radio, ali ona gleda kakvi su mi noge gaće. Jelena i ja smo ovdje.